Gospodine Živkoviću, ovde smo u osnovnoj školi Sveti Sava. Vidimo da se uveliko radi u gotovo svim prostorijama i više radova je u toku paralelno se izvode. Šta se trenutno sve radi? Pa trenutno za ovih 20-ak dana baš idemo u pravcu u kome smo i planirali. Tako da je dosta na rušenju završeno poslova. Krenulo je nešto i sa izvođenjem radova, to su spušteni plafoni. I podmakli smo dosta sa elektroinstalacijama, tako da po planu ide sve. Nadamo se da ako nas vreme služi, da ćemo i ispoštovati termin za koji smo se i dogovorili. Primetio sam da se radi i na fasadi, da se izolacija stavlja. Tako je. Fasada ide odlično. Znači, baš u kontinuitetu, baš onako kao što sam i malo čas rekao, da je isplanirano. Za par dana krenući sa bravarijom, sa prozorima. Zatim će da se selimo na drugu stranu, ali u sledećih 15 dana baš će se vidjeti koliko je urađeno i šta je urađeno. Tako da smo i mi i investitori zadovoljni za sada.